Preslušanje besmislene radioserije Međerić Gricko detaljno pročitati bilo koju knjigu Paula Coelha. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na psihu posavetujte se sa lekarom ustanove zatvorenog tipa. Oče Bauče, baš vam je fino u ovom manastiru. Sigurno imate dosta bogatu apotekicu. Mene nešto glava boli. Ako bi mogli malo apaurina ili nistatina, čisto da malo razbistrim misli. Nažalost, dete moje, mi ovde koristimo samo prirodnu medicinu. Neka, Slađane, još treba pored lažnog prosjačenja policija da nas juri zbog tvog drogiranja. Mislio sam samo malo. Prokleti narkomani, lako bi mi dobili onaj rat u Afganistanu da nije bilo takvih kao ti. Puh! Ovako, Milojko, sada je najbitnije da smislimo kako da se izvučemo iz ove papazjanije sa policijom. Idi, Bata Dorović, kada te nikad nije policija jurila. Sve se to da srediti. Najgorim slučaju odlažimo po mjesec dana u hapsan. Nije ni tamo loše. Svaki dan ima žaba ručak. Čika Koki, a jel ima u toj hapsani i makarone sa čvarcima? Ja mnogo volim makarone sa čvarcima. Pusti ti, Čika Koki, a ne mene. Niko neće u hapsan. Boga mi, u velikom ste svi sosu. Ja bi vrlo rado sa vama ovde čakulao, ali moram u Mjanmar. Slede kvalifikacije za svetsko prvenstvo protiv Vijetnama. Polako, Živane, pa i vi ostali. Niko neće izaći iz ovog manastira dok on ne kaže da se izlazi. A ako se on pita, niko od vas neće još dugo moći da ide bilo gde. Pope, ko je on? Govori! S kim si ti u dosluhu? Tamno! Viši detektiv Dača i Mišić! Da, to sam ja. Drago mi je da vas sve vidim na jednom mestu, druže Rade. Hvala vam na saradnji. Nema na čemu, Dačo. Rade Pauk iz državne bezbednosti! Da, to sam ja. Već 3 mjeseca radim undercover u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Kada su mi iz samog vrha javili da su ptičice uletele u moj manastir, bilo mi je vrlo drago da namamim Živana ovamo i da zadržim ostale dok Dača ne stigne. Ja vas sad napuštam. Moram na popodnevno samokažnjavanje. Ono lažno prosjačenje je bilo Slađanova ideja. Ja nijesam tu uopšte šćeo. Ali, Gricko, ti si to sam predložio. Milojko i Koki su hteli da opljačkaju Volksbanku. Moj sin Neven i ja smo tamo slučajno debili. Muška para ima svrdlo, a ženska rupu. Nismo mi hteli da opljačkamo banku. Pljačka? Ma kakvi? Mi hteli da oročimo kintu. Čuli da u Volksbanci imaju najbolje kamate za štednje. Treba mi kinta za put u galaksiju. Zahtevam da pustite na slobodu mene i profesora Bančevića. Sa zlatom koje ćemo napraviti ima da dovedemo do prestanka siromaštva i gladi u svetu. Dječačić, ne znaš što zbori. Kako ćemo mi da pravimo zlato? To bi bilo ilegalno. Tišina! Svi vi dobro znate zašto ste ovde. Otrovali ste nevinoga čoveka. Dobro, nije baš nevin. Ali svejedno, otrovali ste ga. Kakvo trovanje, o čemu zboriš ti? Bravo, bravo, vrlo ubedljivo. Ali nije Dača bio na molitvenom doručku kod Obame. Pa sada ga ovde preveslavaju nekakvi lokalni mangupi. Ovaj je skroz lud. Ne govorite da sam lud i debeo. Svršao sam 25 kila, bre. Samo polako. Mislim da je došlo do nesporazuma. Nesporazum? Nema ovde nesporazuma.
svi vi vrlo dobro znate da ja znam da ste vi znali ko zna vašu malu tajnu. Ja ne razumem ovog čiku. Ne razumete me, sve vi dobro znate. Ostaje samo jedno pitanje. Gde su manastirske zalihe Zoviraksa? Ne. Kako smo izgubili rat u Vijetnamu? Ne. Kako je Runi dao onaj gol škaricama? Ne, prekinite! Ne pravite se blesavi! Svi vi dobro znate koje je to pitanje. Koja je valuta u Mjanmaru? Ne! Koliko je zvrdlo kod muške pare? Ma ljudi, prestanite! Kako se Jovica još nije ubio? Poludeću, prekinite! Poludeo sam. Prekidam. Ubi se čovjek. Nije mogao da izdrži pritisak. Pa dobro, nije to toliko strašno. Dosta! Vreme je da otvorimo karte. Jedino što ne znam je kako ste tačno uspeli da otrujete. Jesmo mi nikoga otrovali. O čemu vi pričate? Moja pretpostavka je da je to ovako odigralo. Profesor Bančević sa svojim učenikom Jovicom u tajnoj laboratoriji je proizveo jak otrov bez ukusa i mirica. Nije bilo šanse da ga žrtva nanjuši, ali trebalo je da smislite kako da ga ubacite u piće. E, tu na scenu stupaju ostali, Slađan i Gricko, prerušeni u prosjake. Prilaze žrtvi na ulici i traže mu sitniš. Dok žrtva traži po džepovima, oni mu otimaju novčanik i beže. Žrtva juri za njima. Posle nekoliko minuta jurnjave, lažni prosjaci naleću na lažne policajce Kokija i Milojka, koji ne uspevaju da uvate begunce, ali uzimaju novčanik. Kada žrtva stigne do lažnih policajaca, oni mu vraćaju novčanik. Tu nastupaju Todorović i Hadži Tasić. Zadihana žrtva je žedna od jurnjave i Hadži Tasić mu nudi malo svoje vode iz flašice. Žrtva, naravno, ne sumnja na punoletnog dečačića u suknjici koji šeta sa ocem ulicom. Uzima i pije otrovanu vodu. Živan vam je obezbedio politički azil u Mjanmaru i to je to. Samo ste se na jednom mestu prevarili. Hadži Tasić je sam bio žedan pa je popio malo otrovane vode. Naravno da Neven u lošijem stanju od trenutnog ne može biti, tako da otrov na njega nije ostavio posljedice. Ali taman ta manja količina otrova koju je žrtva popila je bila dovoljna da on ne umre nego da teško oboli. Nego vrhunski medicinski stručnjaci su uspeli da ga spasu, a sad ostaje pitanje ko će vas da spasio zaslužene kazne. Eksplodira čovjek u glava. Kakav fleš. Pretpostavljam da je to bilo suviše informacija za sirotan. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Prekini Nevene, ovo nije ni vreme, ni mesto. Izvini očka. Da mi krenemo polako, dok put je pred nama. Jesmo, nije Mjanmar preko brda. Kraj 62. epizode. Potrošili par stotina megabajta slobodnog prostora na hard disku. Nikola Gregović, Slađan Uzelac, Darko Kokuruš, Smiljan Banjac, Jovica Vučković, Dušan Bauk, Aleksandar Todorović Bekan, Miodrag Tasić i Zoran Kesić. Snimanje Dušan Bauk i Miodrag Tasić. Montaža Miodrag Tasić. Scenario Nikola Gregović. Režija Igor Brakus. Posle slušanja besmislene radioserije Međedić Gricko detaljno nastaviti sa čitanjem bilo koje knjige Paula Coelha. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na psihu posavetujte se sa lekarom ustanove zatvorenog tipa.